Opet se družimo sa Taksi Taksijem, ali ovog puta u studiju. Sa nama je Ivana Šarac, PR Taksi Taksija. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala bi da krenemo od nekih osnovnih stvari. Udruženje je nastalo spajanjem dva, je li tako? Tako je. Ranije su bila dva taksi udruženja, jedno sa strane Nova Beograda, drugo sa strane Konjernika. Sada smo spojili u jednu delatnost i napravili smo jedan kompleksni radio, to je taksi stanicu kakva je potrebna Beogradu. A koliko vozila imate? Trenutno imamo neki stotinak vozila, ali sa tendencijom da se raširimo na još veći broj, naravno u zavisnosti od potrebe. Jel postoji potreba za većim brojem vozila? Ja mislim da da, ipak je veliki grad. Jeste, ali ono što nama primarni cilj je da ljudima pružimo što kvalitetniju uslugu. Dakle, da u svakom taksiju ljudima bude udobno, da bude konformno, da budemo brzi i da pružimo nešto što druge taksi stanice nemaju. A postoje tri stvari, jel tako? Tako je, postoje tri stvari koje smo mi uveli i koje su totalno nove, a koje su apsolutno potrebne modernom čoveku koji živi u jednom savremenom gradu kakav je Beograd. U svakom našem vozilu postoji Wi-Fi. Dakle, kogod dođe, besplatno može da koristi Wi-Fi u našem vozilu, pozove svoj taksi ili ga naruči putem aplikacije o kojoj ćemo nešto kasnije. Dakle, pozove taksi, sedne, prelista novine na svom telefonu ili pošalje neki mail ili tome slično. Sljedeća stvar na kojoj smo poradili je i aplikacija za brže naručivanje taksije. Dakle, više ne morate samo da imate jednu alternativu da okrenete broj, a naš broj je 19919 na koji možete naručiti taksi kao što se naručuje do sada i kao što svi drugi rade. Kod nas imate i mogućnost putem aplikacije. Aplikacija se vrlo jednostavno skida, dakle svi koji imaju Android telefone mogu skinuti našu aplikaciju, jednostavno se skida, imate uputstvo za skidanje aplikacije kod nas na sajtu taksi.rs. Kada skinete aplikaciju, naručite svoje vozilo, aplikacija vam nudi mogućnost da izaberete kako vozilo vam je neophodno, da li želite veće, manje vozilo, da li možda imate potrebu da prevezete vašeg kućnog ljubimca i tome slično. GPS koji ima naša aplikacija će tačno vozilo dovesti do vaše adrese i tako dalje. Vi možete pratiti kojim putem se kreće vaše vozilo i za koliko minuta će stići na vaše odredište. To je prosto omogućava modernom čoveku da ne mora da troši svoje minute, niti da kažemo kredit na mobilnom telefonu. Naravno. A s druge strane mu i pomaže da može udobno da sedi u svojoj kući i prati otprilike za koliko vremenski će stići njegovo vozilo na datu adresu. A koliko se obično čeka? Pa, u principu, što se tiče našeg taksija, mi se trudimo da budemo operativni, tako da se ne čeka duže od 2-3 minuta. Aplikacija još uvijek je poboljšala sve to stanje, te tako ljudima i to vreme brzo prođe jer im je interesantno da prate do kada će stići njihovo vozilo, dok sede, ne moraju da izlaze napolje prosto na ulicu, da čekaju automobil i tako dalje. I sljedeća stvar na koju smo stavili akcenat je način plaćanja u taksiju. Do sada se u taksiju moglo plaćati samo u kešu, a sada se to može platiti i karticama. Dakle, pođete u taksi, zaboravili ste novac i jednostavno ćete vašu karticu i platite karticu. Ono što je bitno da napomenem da u svim našim vozilima možete platiti karticom, također u svim našim vozilima ima Wi-Fi. Mislite da to u velikoj meri olakšava i da je to vaša velika prednost? Jeste, to naša velika prednost i to nešto što je novo, što je moderno u taksiju. Kako vreme naravno napreduje i tehnologija i generalno život ljudi i brzina života ljudi, mislim da je to velika prednost u odnosu na ostale. Prosto da imate da date ljudima i tu mogućnost da više taksija nije kao što je nekada bilo. Kako se sve vremenom menja, tako se menjaju i uslovi i usluge u taksiju. A recimo kad uporedite sa drugim udruženjima, nećemo da ih reklamiramo, ali cene, jeste svi tu negde ili ne? Prosto postoji zakon koji je propisan vezano za cene, koje naravno imaju sve taksi udruženja, te tako i mi poštujemo te cenovnike i radimo u skladu sa zakonom i svim ostalim stvarima koje su neophodne za funkcionisanje taksija. Postoje dve tarife, tako dnevna i noćna, ono što je već standardno u svim vozilima. Jeste, tako je. Iste su cene, sad da ne pominjemo to, mislim da svi oni koji se voze taksijem to dobro znaju. Postoje, naravno, dnevne i noćne tarife i kao što je u ostalim taksijima, tako je stanje i kod nas. A za praznike će biti upravo ta
druga tarifa, kao što je već praksa unazad i u drugim taksi udruženjima već godinama. Jeste, apsolutno, što se tiče cene, apsolutno smo isti kao i svi ostali. Dakle, nemamo tu nekih pogodnosti, nemamo tu nekih, da kažemo, da smo skuplji zato što imamo ove benefite koje sam već naglasila, već jednostavno smo tu potpuno svi isti. I ono što, da kažem, eto, nas razdvaja je što želimo da budemo malo moderniji, inovativniji, što nudimo mogućnost odabira vozila, odnosno na druge taksi stanice. I u tome što se prosto trudimo da se prilagodimo potrebama klijenta. Hoćemo da pozovemo onda klijente još jednom da dođu. Hoćemo da obavezno se jave. Ukoliko više vole da koriste svoje telefone, okrenu 19 919, a ukoliko su, da kažemo, ovako moderni ili jednostavno nisu mogućnosti da pričaju ili više vole da koriste internet i aplikacije, da slobodno dođu na našu stranicu internettaksi.rs i da tamo pogledaju uputstva kako da instaliraju aplikaciju ukoliko to nikada nisu radili ili ukoliko im treba pomoć za prvi put. I dobit će dobru uslugu. Naravno, dobit će kvalitetnu uslugu. Što je najbitnije, aplikacija savršeno radi. Mi smo to testirali i imamo veliki broj ljudi koji koriste našu aplikaciju, koji putem naše aplikacije i poručuju vozila. Ono što je zanimljivo, sad društvene mreže su nešto čime se mi bavimo. Imamo našu Facebook stranicu i tu također mogu pratiti sve novitete. Te tako mogu da se pohvalim da smo i sponsor Srbija Fashion Weeka, gde će sve devojke koje žele da budu lepe moći da se voze u našem taksiju i dobiju kompletnu šminku. To je ono što je novo isto kod nas i što će trajati narednih 7 dana u Novom Sadu. A bit će prilike da se družimo ponovo, sigurno. Hvala. I onda ćeš doći da ispričaš još nešto novo. Da, imamo još mnogo toga, ali ne bi sada to sve stavila u jedan blok. Potrebno je za neko novo gostovanje. Jeste, tako je, to je to. Hvala ti puno na gostovanje. Hvala i vama na gostovanje. Prijetno. Sledi izveštaj iz Automoto Saveza Srbije, a zatim nam stiže nova gošća.